jer mi evo za ovih 25 godina, verujte mi, nismo imali prilike da se družimo sa nama sličnima. Tako da u tom smislu je to velika stvar. I cela fora u tome, to jeste bilo tehnički zahtevno se izvede, zato što imaš jedan pokušaj, to se stvarno dešava tad jedan na jedan. Pozvali su nas na jedan festival u Nansiju i mi smo tamo otišli na dve nedelje, ono kao klinci. Prvi festival na kojem sam bio, ne znam, možda je Exit. Sasvim moguće. Mislim, mi smo i nastupali na nultom Exitu koji je bio na Štrandu dole, tako da to su možda neki počeci, ne znam, mogu da si nečega sećaš više. Pa ja ne znam, ono 90-ih su bili neki tehno festivali u Beogradu, možda je to bio prvi festival neki, tipa 94-ta, 5-ta. Na primer, možda baš smo bili klinci, znam da smo išli. Nekad i krenuo to s festivalima. Da, ali da baš pravi festival u pravom smislu, sigurno bio taj nulti Exit. Tu smo i nastupali. To je definitivno to, davno to beše. Bila je Francuska, je bilo jedno od tih prvih, je stvarno bilo nešto što nam se desilo zanimljivo, ono posle bombardovanja i sve, to je bilo baš neko vreme koje je sad baš onako i teško za prepričati, ono, prvo što su se dešavale te glupe stvari, a sa druge strane, jednostavno nisi mogao da dobiješ ono kao nek klinac, ono, nikakvu, nisi mogao dobiješ vizu, nigde da odeš, ono, trebao ti je bukvalno ceo štos papira i mi smo uspeli, tako neki ljudi su bili ovde iz Francuske i pozvali su nas na jedan festival u Nansiju i mi smo tamo otišli na dve nedelje, ono, kao klinci i pazi, to je bilo stvarno, eto da kažem, to je toliko jedno bilo nevjerovatno iskustvo za nas, prvo, što posebno tu francusku vizu nisi mogao da dobiješ tih godina, ono, mi klinci nešto, kao reperi, tu red ispred francuske ambasade, ide, spušta se tamo do iza saborne crkve, čekaš ono 5 dana u redu i šta ti ja znam i kao dolazimo mi preko toga i na kraju završavamo i na tom festivalu. To je bilo neko iskustvo koje nas je prvo bilo fantastično za nas, povezalo nas je ono stvarno kao drugare u poslu, dalo nam je neki elan da radimo, mislim, tad nije ni falilo elana, ali bilo je ono izuzetno zanimljivo jer je festival nije bio neki rap festival, nego je bio na nivou festivala grada, kulturno, bio je skup ljudi koji su bili iz raznih vrsta umetnosti, znaš, pa je bio tada i neki ruski nacionalni sastav, filharmonijski, mi brdo nekih drugih stranaca i došli smo u neko društvo koje nije samo ono repersko i bili smo baš baš smo bili oduševljeni. To je, eto da kažem, taj festival u Nansiju nam je i dan danas ono nešto kad se setimo stvarno jedno od lepših iskustava u našem radu u ovom celokupnom za ovih 25 godina. Pazi, cela ideja je zapravo nešto što je baš falilo. Zvuči jednostavno, jeli, kao skupiti repere, jeli, praviti, da kažemo, festival koji je neka i oda, da kažemo, vašem kraju i uopšte toj nekoj muzici koju kor ekipe koja organizuje festival Gotivi, zvuči kao, jeli, jedan od festivala. Zapravo se ispostavlja da u ovo vreme baš takav festival puno, puno znači i za scenu i za bendove, jer mi, evo, za ovih 25 godina, verujte mi, nismo imali prilike da se družimo sa nama sličnima. Tako da u tom smislu je to velika stvar. Ono što čemu sam prisustvovao na prvom ovom festivalu, mislim da će ovo biti ne sad zato što mi učestvujemo, nego vidim šta sve ima na festivalu, da će verovatno biti korak dalje još u nekom dobrom pravcu.
jednostavno ovde postoje ranije taj Kobaz je imao festival Svi kao jedan i mislim da je to jedino što je nešto iz tog domena rap ovde uopšte i pokušano. To je, mogu da kažem da je možda jedino to kao prvo izdanje Svi kao jedan potpuno isfunkcionisalo, već čim je krenulo da se širi nekako kao priča, odmah su krenule te uobičajene neke, ovaj, da kažem, problematike koje su uvek vezane za rep i repere, ne znam da li na svim ono, meridijanima ili, ili ovaj, samo kod nas, ali ono što sam video na ovaj, Hood Vibes festivalu na prvom izdanju, to je bilo apsolutno jedna organizacija na, na nivou koji je bio iznad svih tih problema i verujem da će se to ponoviti i ove godine. Tako da mislim da će to biti baš posebno dobro iskustvo za ljude koji, koji će ovaj, učestvovati eventualno na takmičenju u freestylu i ne znam ovaj, neke mlađe ovaj, kolege koje, kao što ih je bilo i prošle godine, da, da se susretnu sa jednom takvom organizacijom i da, mislim, probaju da to primene negde i na, i na svoj rad i da negde možda u budućnosti razmišljaju isto i o takvim stvarima, jer ono, u suštini ja sam oduševljen bio, mnogo mi je drago što, što postoje ove ljudi kao što su Bigru i Paja, koji su za relativno kratko vreme pokazali stvarno tu dozu ozbiljnosti, ne samo u svom radu, nego i u smislu tom da pomognu i naprave nešto, mislim, naravno, radeći na taj način i za sebe, ali to ne uviđaju, nažalost, mnogi ljudi, da ti radići za druge, radiš i, ovaj, i za sebe, a nego da pomognu i da, i da pokažu nešto i, i ovaj, drugim ljudima i da organizuju nešto za drugi. Tako da, ja se nadam da će ovo biti još uspešnije znanje nego prvo i da će festival zaživjeti, jednostavno, da će da, da nastavi da se zida. Pa ja mislim da znači, pogotovo, mislim, ne samo i za repere, nego za svake, kažem, neke ovaj, početnike u svetu muzike, znači da izađu pred neku veću ovaj, ekipu ljudi. Meni je prije bilo super, ovaj, čuo sam da je nekada per gitarijada u Zaječaru imala taj fazon da nekako namesti, da onda ovi bendovi, početnici baš nastupaju pred ovaj, ono velikom publikom koja je došla tu zbog nekog ne znam kog velikog benda. I, a što se tiče samog festivala Hood Vibes, mislim da je, da je tu dosta značajno i ova priča o takmičenju u betlu, da je to ovaj, negde možda za, za početnike u hip-hopu možda i bitnije. Ja sećam i mi smo na neki način tako i počinjali, bile su te neke večeri u, u KST-u koje su zapravo bile open mic večeri, gde je svako mogo da dođe, tad je bilo čak i deficit tih matrica, nije bilo ko sad. Znači, uvek se nekako snađe, pusti se neki beat ili s ploče ili ovaj, sad CD-a i ljudi se ređaju, izvode ili svoje pesme ili bacaju neke freestyle-ove i ono što mi je vrlo drago je što sad, kažem, na festivalu će biti ljudi iz tog nekog perioda, ne znam, od Bad Copy-a, Prti BG-a i nekih ljudi koje smo tada viđali još u to vreme, koji su na sličan način ovaj, počinjali i koji su uspeli, da kažemo tako, neke početne ovaj, tačke naprave, zaista ono, respektabilne karijere koje traju po 20 nešto godina, tako da što da ne, da neki novi klinci tako krenu, ali ono što je najvažnije, nije sve sad ono da čekaš da ti neko da šansu da nešto ti kao uradiš, nego moraš sam da se iscimaš i onda će ono, doći će i taj uspeh u smislu, ne mislim smislu uspeha, ali sad bit ćeš neki veliki šmeker, ali kao tvoja muzika će se čuti, ako je dobra i ako se cimaš. Pa da, ja baš malo pre smo o tome počeli da pričamo, ovaj, nekako je rep, je li u nekom trenutku je bila priča da je rep malo prevaziđen, znaš, da su ti novi žanrovi, novi pravci ovaj, preuzeli primat i da se to sad sve nešto sklopilo, stopilo, da je sve manje više isto, ali zapravo ne, zapravo ovaj, ja gledam sad i po klincima i po mojoj deci i tako dalje, oni se mahinalno vraćaju. Ne zbog mene, nego gledam po ekipama, znaš kako oni to u školi, šta se sluša, traže sami, istražuju,
i opet se vraćaju ovaj, u rap, znaš ono kao evo sad smo u kolima slušamo ono ćerka mi pušta Gejma, razumeš, mislim to je kao za mene mnogo značajno zato što mi to pokazuje da nije sve u trendu, da kvalitet zapravo ostaje evergreen i zato je važno da Beograd ima rap festival u pravom tom smislu, zato što jedino na takvim mestima ti danas na okupu možeš da vidiš ekipu koja je evergreen. Ovaj, i to je jako važno i deci i publici i ljudima koji hoće da se bave ovim i tako dalje, da dobiju jedan dokaz da ima smisla cimati se i da to sve što smo mi radili godinama i dalje neko ceni, poštuje i vrednuje. I u tom smislu je to jako važna stvar, znaš, a Beograda ne pričamo to kao metropola, šta sve ovde ima, kakvih ovde imamo festivala i tako dalje, malo je i bojam da nema tako nečega, znaš, tako da je mnogo važno to što ste napravili i ovaj, stvarno se nadam da će to da istraje, da otraje, da opstane i da se širi dalje, znaš. Pa ne znam, mislim, oni kad su nas pozvali na ovaj festival, mi smo naravno bili prvo, ovaj, bilo nam je drago zato što smo i drugari, poznajemo se i ovaj, stvarno mi zbog toga bilo pre svega drago da se odazovemo, ali odmah iza toga je stvarno bilo ovaj, to što oni rade, što su nekako skupili, da kažem, hrabrost da urade nešto što je stvarno baš to što ti kažeš, toga nema i mislimo da će to biti neka inspiracija i pokretač jednostavno kada neki klinci računam dođu na festival, a ne dođu na neki solo koncert i ono vide razna dešavanja, a svakako će ove godine biti ono i brdo nekih dodatnih, nekih zanimljivih stvari ono koje čine festival, nije to samo nastup, nego je to uopšte cijela jedna atmosfera, ono, festival nosi sa sobom tako, ovaj, pogotovo ono, festivali koji imaju brdo nekih sporednih dešavanja, stvarno nose neku zanimljivu energiju, ono, i ostavljaju utisak na ljude, tako da ja stvarno očekujem da ono, klinci pokupe, ono, taj dobar fazon i da im bude naravno ono pokretač. Pa sad sve zavisi, pazi, kako smo ovaj malo matorili, onda gledamo da ovaj da se malo i šparamo. Ranije je to bilo malo drugačije kad su bili klinci, pa je bio pun gas. Sad je to već onako, znamo kad dolazimo, gde dolazimo, dolazimo u hotel, malo se odmaramo, radimo taj koncert, trudimo se, znači da odradimo ono maksimalno profesionalno, znači da pogotovo ako nam se desi, na primjer, da se nešto vežu par koncerta u par dana, pošto mi ovaj ne nastupamo kako se sad nastupa na playback, pa ono možeš pustiš pesmu i se napiješ i kao boli tuvo, nego moraš da daš, što kažu, ono ozbiljan sindikalni trening da se čovjek ozbiljno potroši, tako da pristupamo tome vrlo ozbiljno, ozbiljne se rade i probe pre koncerata i ono što je najvažnije i dalje, jako uživamo u tome, mislim, nama je to, mi svi nešto radimo, neke svoje poslove i ovaj, onda kad se nađemo, pogotovo to kad se negde putuje, pa ne znam, idemo negde kombijem ili ovako ili onako, ili kad negde zapalimo preko, to nam nekako ono, daje i puni baterije i lepo je, mislim, uživam u to. Pa, koji u sportu je to bukvalno, znači imaš trening i imaš utakmice, ono, znači kad nemaš utakmice onda moraš ono više da treniraš, kad ono ko u NBA-u, kad ima više utakmica ne moraš toliko da treniraš ono što se izvodi na utakmici nego izvodiš na utakmici, pogotovo kad imaš minutažu na utakmici, znači ako što ima više koncerata, u suštini se na koncertima najbolje vežba. Znači, jer ono što pod tim, da kažem, ajde, upotrebim reč pritiskom, mislim, to je stvarno nešto što mi volimo koncerte, ali u suštini to je neka ta atmosfera na koncertu je lepa, ali je i teška u smislu, to je mnogo teže za izvođenje na koncertu nego na probi, ipak su u probi neki još kontrolisani uslovi, ne znam, i sve, tako da... U suštini, ono što na koncertu izvedeš, ne znam, 5, 10 puta, 15 puta, 20 puta, to si baš dobro zapamtio. A pogotovo što je obično ti neki veći koncerti koji su i ono veći pritisak po tom pitanju, su podrazumevali ipak i neke mesece i mesece ovaj, priprema ovaj, proba,
Tako da jednom kad to uđe u neku ono, bukvalno, baš je dobra analogija sa sportom, zato što postoji to nešto u sportu što je ono mišićna memorija, kada neki potez ponoviš, ne znam, 10.000 puta, jako će teško da ga zaboraviš, ono, ali to više nije toliko ni do tog tvog razmišljenja, već je ušlo negde u prirodu. Pa vidi ovako, mislim, tačno tako, znači kad se čovjek bavi nekim javnim poslom, izlazi u javnost sa nekim stavovima, mislim da su stavovi koje mi iznosimo onako poprilično jaki i tiču se nekih vrlo važnih tema, onda naravno da je i reakcija javnosti u odnosu na nas uvek onako burna i da tu dođe do neke, ne mogu kažem polarizacije, zato što to je sad taj neki deo tih naših dežurnih kritičara, to je ono neka manjina, ali glasna manjina u Srbiji koja stalno nešto se buni, pogotovo ima neki problem sa Srbima i srpskim narodom. I oni su zastupljeni na tim društvenim mrežama, kriju se za nekih lažnih profila, lažnih imena i prezimena, tako da se mnogo ne treba ni obazirati na takve komentare. Prosto mi smo navikli, kažemo, mi počeli smo se bavimo ovom muzikom i pre interneta i pre YouTube-a, tad je bilo malo drugačije, neko te nešto opljuje u nekoj kolumni ili u novinama i nekako smo oguglali. I mislim da tako i treba, ja, prosto da nisi relevantan i da nije važno to što govoriš, ne bi bila ni bila takva reakcija, nego bi bilo nešto ono kao nit smrdi, nit miriše, tako da nekako umemo s time da se nosimo. Ja mislim iskreno da ljudi koji po mrežama nama to prebacuju da smo se mi prodali, da radimo za državu, da ovo, da ono, da smo korisni idioti režima i tako dalje, da su to uglavnom ljudi realno koji nikad nisu ni slušali sindikat. I da zapravo šta god mi da uradimo, koju god temu da uvatimo, oni, znaš, oni će da popljuju. Generalno je to tako. Stvarno, kad privučeš mnogo pažnje svojim delovanjem i otraješ ovoliko dugo, 25 godina, normalno da će svi da te pljuju, ali nekako, eto, navikneš na to, shvatiš da jednostavno je to jedan oblik privlačenja pažnje, ali sad, pa malo ti smeta što je to kao neki kukavički način, je li to tako nešto, neko piše, ne znaš ni ko je, ali stvarno svašta smo prošli. Pa evo, sećam se prvi neki naslov kada u novinama, to je bilo pre interneta, mislim pre komentara, postoje internet, ali nije postojala ova forma, to kao mišljenja sa Twittera, i kad je izašao neki tako idiotski naslov da smo mi, ne znam, nešto nacoši, tako neka bila priča, seća se Keva moja pokojina, onako koja je bila ukao, pa šta ste uradili, šta ovo, ono. I kad se toga setim i sad gledam sa ove distance šta su sve o nama rekli, nekako, znaš, prošlo je sve, Dunav je sve odneo, a zapravo jedino ljudi koji zaista slušaju sindikat dolaze na naše koncerte i to u priči su sa nama, znaju, brate, ko smo i šta smo i znaju da kad bi radili za državu da bi to sve to totalno drugačije izgledalo, ali to sad nekome objašnjavati, baviti se time, to je totalno idiotski. I postoji još jedna bitna stvar, eto da ne davim dalje sa tim, ali to je, ne znam ko je to rekao, sećaš se Đafe, kao kako to funkcioniše bilo gde u svetu. Laž je kao kada bi recimo sa vrha Beograđanke bacio ono tonu papirića koji se svuda, znaš, ono prospu, a demant te laži je, aj sad skupi te papiriće, znam. To je nemoguće. Tako da ne treba se obazirati. Ja mislim da je poenta da radimo ono u što verujemo i dalje, da ne menjamo mi svoj kurs i da je to sve u rok službe. Pa da, jeste, mi smo nekako, ono, očekuje se da rešimo sve probleme koje možemo, ono, i državne i privatne. Ako neko možemo nešto da mu pozajmimo neku lovu, ga zaposlimo negde i to se isto očekuje od nas. Ali šalu na stranu, naš ima ona priča, srpska narodna priča, svetu se ne može ugoditi kad ide mlinar sa sinom da proda magarca, pa onda sednu obojica na magarca, pa onda ovi kažu kao vidi ovi seli obojica, onda sedne jedan, pa i tako dalje. I za svako ima nešto da doda, znaš, svako ima neko mišljenje i niko nije zadovoljan.
jedan. Tako da, što kaže Ogi, ne treba se mnogo oko toga nešto tangirati. Meni to, mislim, meni to bude smešno. Znaš, oko, kad smo nastupali, kad su nas zvali za, da nastupamo za, na dočeku sportista, pa kao što nije bio sistem te laže. Od istih onih ortaka koje, znaš, kad smo izbacili sistem laže, bilo, a evo ih ovi, znaš, opet smaraju, kao opet privlače pažnju s političkim pesmama i tako dalje. Tako da, znaš, mi radimo ono što volimo. Nažalost, bilo bi dobro da sad, kažem, ima još ljudi, kažem ovako, da su što angažovaniji, da što ima nekih i novih nada, i ima ih, nije da ih nema, ali da ne možete sad kao čekujete, kao sad, znaš, evo mi smo došli odavde, ovde, znaš, ostavili smo neke svoje obaveze porodične, ovako, onakve, ne možemo ni mi sve da postignemo, a uvek se sve nešto, kažem, očekuje od nas, daleko od toga da smo se mi nešto poukli, to tek će se čuti šta mi imamo da kažemo. Ja to stvarno ne volim, onako, ne volim, evo sad ovo je sad drugarska varijanta, Big Rupaja stvarno su nam, ono, drugari i sve, i eto, to je neki, ono, razlog, ovako, mislim da, pa nekako, nije to samo ja, ovako, svi, to je nekako, ono što svi manje više osjećamo, sad po prirodi stvari moraš da se pojavljuješ, ali, znaš, nekako to je neki deo posla, sastavni deo svega što se dešava, ali i nije toliko nešto, ovi ljudi nisu ljudi koji ono gotive pažnje u tom smislu, tako da to je, da kažem, jedan teži deo posla, eto, tako da kako ja sam uspeo zahvaljujući mojim drugarima da malo isfuram da mogu to da postignemo, tako da su oni preuzeli taj teži deo te priče na svoja leđa i ja sam im stvarno zahvalan zbog toga. Pa, između ostalog, stvarno nije bilo toliko hladno, ali je bilo baš dosta mokro. Mislim, stvarno hvala Bogu za to i hvala publici. Mi smo dali sve od sebe, stvarno smo se mnogo spremili za taj koncert i znači, bilo je na 4-5 vikenda, da li će kiša, da li neće kiša, i nikad nije bilo kiša, ni jedan od tih 4-5 prethodnih vikenda, i baš taj dan je palo, i mislim, ja se tačno sećam momenta gde kreće ono, ne znam, treći put neki ono kao pljusak da lije, meni je ono u glavi bilo, znači, toliko smo radili, toliko sam nekih različitih stvari, ne samo ja, svi, ali ja, znači, znam ono što je meni bilo u glavi, znači, toliko sam nekih različitih stvari radio vezano za ovaj koncert i sve ovo sada se desi, nema šanse da odustanemo. Ja mislim da su ljudi jednostavno osetili tu energiju. Prvo, bili su željni ljudi očigledno tog koncerta, jer ono, bila i dobra poseta, stvarno je bila dobra energija i do tad, kad je bila ta treća provala oblaka, nekako kao da su svi osetili taj, kao, pa nećemo da dozvolimo da sad ovo kao u propasti, jednostavno to stvarno nije bilo do nas, stvarno je ono prva i ključna rečenica o tome, hvala Bogu što smo se svi tu našli na toj talasnoj dužini, da su ljudi stvarno ostali. Ja mislim da nije stvarno, da je 10% ljudi, da je to, nije se to desilo. Ja ono što sam vidio Sabine, baš bio sam, i to nam jednostavno svima dalo toliku energiju, to kad ti gledaš da ljudi kao kisnu ono, zajedno sa tobom, ono, znači, mi smo isto izašli napred, jel, ono, znači, eto, najmanje što možeš da uradiš je da pokisneš zajedno sa ljudima. Pa pojačaj, brate, znači, znači, ono, dovoljno je već jako, ali ti još pojačaj, ono. Pa ja bih volio da odem na nastup Notorious B.I.G.-a, sigurno. Znači, mislim, ono, od tih što nisu, što nisu sa sobom, pa ni sa nama. Pa, mislim, sigurno ih ima, ono, nekoliko, a uglavnom su svi neki, na koje smo se mi ono ložili ko klinci, definitivno Notorious, Tupac, ono, oni su tu, i eventualno Guroa isto, imali smo ovde prilike da ga vidimo, ali nekako sada, znaš, kad ga nema, onako ima neka ta nostalgija, stvarno smo živeli
to vreme i te pesme, tako da to je otprilike nešto. Neke pesme koje su kao govedine i bili su konkretno stvar nekog vremena, znaš, sad malo morao bi da znaš neki širi ovaj kontekst tog trenutka da bi razumeo malo nekako u potpunosti to. A sa druge strane, kažem, ono, mislim, ove druge pesme kad gledamo, stvarno smo iznenađeni, znaš, tu ima ono brdo dece koji su mlađi od tih pesama, neki od njih, i stvarno onako neki super prijem, super energija, i nama to stvarno znači, i na našim koncertima se stvarno osjeća onako kad se oni pojave, obično su u prvim redovima, znaš, nisu negde daleko, nego ono, izađu u prve redove sa tom nekom njihovom energijom, bukvalno oni daju neku ulje na tu našu vatru i stvarno nas pokreću onako kvalitetno. Mi se baš radujemo tim stvarima. Stvarno vidiš da neke stvari ono već sad traju i nisu vezane samo za neke ljude i neko vreme, nego stvarno onako traju baš kroz vreme. Dolazimo, pa ne mogu kažem ono iz ere, ali dolazimo iz tog nekog, da kažem, ono, idejno i ne znam, i energetski, i to iz jednog ono prostorno vremenskog ono mesta kada je to bila fora, jednostavno. Znači, to je bilo ono što se danas kaže gas, to je bilo da baš ono što, da se nastavi na ono što je Blaža rekao, da se izraziš pre nego da to bude, mislim, već tad se počelo da klija to seme, to neke oslanjanja na produkciju, znaš, na neke ove, da kažem, brojeve, znaš, bili oni sad pare ili bile to neka tehnička sredstva ili kao prvi put sam upotrebio ovu kameru ili ne znam šta, ne, ali mi stvarno dolazimo, kažem ti, iz nekog ono, to, ono, miljea, razumeš, bukvalno gde je fora bila da izraziš tu svoju neku ličnost, neku svoju originalnost na svaki od tih načina na koji si odabrao da se izražaš. Spotovi su jedan od tih načina, znači neko od nas se bavio više time, neki su se u jednom momentu bavili isključivo time, spotovima, konkretno Đole je došao na tu ideju za, ne znam, za Svim srcem, i cela fora u tome, to jeste bilo tehnički zahtevno se izvede, zato što imaš jedan pokušaj. To se stvarno dešava, tad jedan na jedan, pre koncerta imali smo par proba, na samoj probi kad nije bilo ljudi, nismo mogli da imamo predstavu koliko će bude ljudi, koliko će baš tačno vremena, ali smo ono imali neke markere, samo to što kako smo prošli, i jedan na jedan je snimljeno. Meni je to isto jedan od najdražih spotova, zato što je jako dobro uhvaćena atmosfera, početka samog koncerta, zato što se završava izlaskom na binu. Postoji par spotova na svetu gde ima taj kao izlazak na binu, stvarno tako snimljeno, ali uglavnom je snimljeno iz backstage-a, jer su to kontrolisani uslovi snimanja. Niko nije, sad zamisli kao, ne znam, ima konkretno, ne znam, spot Limp Bizkita ili tako nešto, ne, ovih, nije ni bitno kog benda, nekog stranog, tog hardcore, gde oni dolaze iz backstage-a, to je kao, ne znam, bila direktna ideja, a kao, zamisli da su oni dolazili kroz publiku, pa kad bi došli do bine, ono, znaš, u Americi, znaš, tako da hoću kažem, ono, to je fora u ideji, nije uopšte fora u strovaljivanju para, i mislim taj princip smo ono i dan danas zadržali, ne zato što mi se ne volimo da potrošimo pare, nego stvarno mislim da postoje pametnije stvari za potrošiti pare, recimo stvarno sedneš sa nešto sa drugarima, sa bližnjima, nešto da se proveseliš, nego sad kao da strovališ na neku produkciju zarad toga da bi ti nekom rekao ja sam kao potrošio 50.000 evra, a nikad lakše potrošiti 50.000 evra na spot danas i da se to ni ne vidi. Ma ne bi ja smarao, brate, škabo od pre 25 godina, pustio bi ga, sve isto. Mislim, znači, ja ne smaram ni dete što bi smarao sebe od pre 25 godina, šta? Pa ne, definitivno, otprilike, mi svi smo otprilike u nekom istom fazonu, mi celo naše delovanje, znaš, razumemo malo i šire van konteksta i stvarno osjećamo da to je sve što smo radili, nije samo naše delo, znaš, da je deo nekog neke Božje promisli, i samim tim, znaš, stvarno osjećamo da smo na nekom putu koji je onako malo širi od onoga što mi vidimo, znaš, i tako kako protiče vreme, znaš, i neke stvari gde dolazimo, s kime se susrećemo i u koje situacije dolazimo, vidimo da je to u stvari sve bio deo jednog
dugačkog puta i nečega što je bilo nekako, da kažem, ispremljeno za nas. Tako da, kada stvari tako gledamo, stvarno mislim da baš ništa ne bi menjali. Jednostavno, ceo taj put nas je doveo do ljudi kakvi smo i naših odnosa kakvi su. Stvarno su ono, stvarno smo kao porodica i mislimo da nam je to neki najveći uspeh. I onda šta da promenimo, šta god da promenimo, promenilo bi te neke relacije. A mislim da je ovako stvarno zaista dobro. I zbog toga smo stvarno, mislimo da smo srećni.